što... Zašto? Zato što moraš da paziš jel ima beba. Da. Skočio sam. Pa kako si skočio kad imaš helikopter gore da voziš? Ne može avion, kako leti? Ja sam Blaze. A, to je leteći automobil, je li tako? Ja sam skočio ovde. A ovaj gore, hoće onda se spusti niz ovaj što ne može da leti. Ovaj gore što se parkirao. Gde će on da ide? Će on da se spusti dole? A? Taj. Opala. Nema vezu. Ogradicu si stavio, dobro. Lepo si to uradio. A ne ide to tu. Nego gde ide? Pa ovde ide. Aha. Dobro. Trt! Ja, šta je to bilo? Prdića. Ne vidi. Šta je to? Ko je to znak? Dole ide. Ovde ide. Aha. Da, Tu ide. tu ide, jeste. Gde je? Evo ga. Mi smo dva Blaze-a. Bravo! Znaku, mi skočimo i mi smo čudovišne mašine. Blaze i čudovišne mašine. Ma da. Au. A ovaj gore lift, kako on radi? Pa se spušta gore i dole. Što na njemu ne uđe auto da se vozi? A? Uđe zato što smo mi i možemo da skočimo visoko. Pa evo da spustimo lift dole. Ovako. Ko će da se penje sad na lift? Ko će da ide gore? Ja, Ajde. Evo, spuštamo lift. mi smo čudovišne mašine. Jo, nešto se srušilo. Evo ga. Mi smo čudovišne mašine. Penjite se, čudovišne mašine. Idemo gore. Samo jedan. Ovde, ovo se srušilo. A, dobro. To ćemo tu da stavimo. Popravit ćemo to. To se ovo. To ćemo da popravimo to. Nešto pada, ne znam šta mu je. Evo, naslonit ćemo ga ovde ovako. Evo ga, tako. Eto ga. I si ukrcao dole auto. Koji sprat ide ovaj auto? A? Taj auto ide, ono će ovde. Na prvi sprat. Na prvi. Čekaj. Opa! Evo ga. Ja želim. Gde hoćeš, na koji sprat ti hoćeš? Mama isto, kaj Isto. je ovaj. Ajde, penji se unutra. Polako. Dobro. A zar ti ne možeš da letiš? Pa mogu zato što sam čudovišna mašina. A zašto onda ideš u lift? Možda poletiš samo. Pa zato što mi je Vučko dao krila. A, dobro. Ako letim na pačke, pa onda mogu da skočim na pačke i da se vrtim.